Za sad ja ne idem nigde. Za sad ne ideš nigde. Pa i voda? No, ne znam, mi ne sjećam se, dobro je bila voda. Nego što nam je u pet popodne već... Šta radiš? A? Šta radiš? Curiti je. Ma, malo curi, ali... Nema veze. Da? Nije to završio. Znači, bila je jedna koja je... Ne, jel smo ušli u što sad? Aha. Sofija je bila prva... onda neće da meni. I taman još ne znam šta sam imala mušteriji da odradim, nije bilo ni pet. Da ne bude. Ovo je tako da, uglavnom da se prubočaju, ne znam. Ja volim ali. Skaniram ženu. Da. Ja kevu pa iskaniram ono. Sad ti si iskrcala, ne tako. Ma i primati posao. Pa. Nije ono da se sada ne... Onda ne može da se brani, onda će da bude... Pa to jeste ono lakše. Mislim, još ne moram izgleda. Ali ovako ne volim ja da sam... Ne znam kako se šta radi to u žensku. A taj sloj ti je tako vujan. Rimi to ga. Pa će da pokrije sve. Znaš da ja volim. Eto, ja volim ta pitka slatkavina koja su ne ona, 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 da krene da se lakavi, da ti nije ovo. Ti sad ću ja. A naš ko je, naš ko je sam ti isto ima. Pazi, zajmalo si se što si sad tako dobro uradila, sad neće moći se odbreniš. A, jel da? Ekstra je. Ekstra, nisi ovo. Ja sad na pink, daj.